gospodine Kuzmanoviću, ako smo u nekim utakmicama i bili nezadovoljni odnosom igrača prema igri i zalaganjem, danas ne možemo to da pomenemo jer se vaš tim borio, vaši momci su odigrali, pa ja bih rekao u većem delu utakmice na jedan način kakav želimo. Međutim, gde je problem, zašto se sve ovo dogodilo i zašto nas je slabiji tim pobedio sa 2:0, to ćete vi analizirati. Ovaj crveni karton, propuštene prilike, čudna presuđivanja pomoćnih arbitara, čudno presuđivanje možda malo u drugom poluvremenu. Možda kad sve ovo prekonači da ćemo malo i drugačije razmišljati, ali evo ovo na prvu loptu da vas čujemo. Pa dobro što kažete na prvu loptu, slažem se da možda ako je u prethodnim utakmicama malo tog takmičarskog duha falo, iako smo i te utakmice pobeđivali ne računajući utakmicu u Negotinu, još jednom se pokazalo da mi imamo neki problem u tom delu da verujemo stvarno da smo bolja ekipa i mi smo i danas bili bolja ekipa, međutim u nekim trenucima kada smo to trebali da komunišemo nismo uspeli. U mnogim situacijama nije nam ni dozvoljeno da na kraju krajeva uradimo više. Mislim da je presudni moment gde smo kontrolisali utakmicu i mislim da bi sigurno dobili danas. Da... Otvorili mnogo bolje drugo poluvreme, imali šanse, dali gol koji je poništen. Jeste, i imali smo apsolutno kontrolu igre i uopšte nije dolazilo u pitanje da ćemo izaći iz ove utakmice najmanje sa bodom, a možda i sa tri. I jedna totalno odluka, isključenje igrača, prethodno faul za nas nije sviran kod Ćirića, sviran korner i tako da. Mislim da je to, da je taj detalj na kraju posledice igrača manje i slobodnog udarca smo primili gol. I kasnije se igrače... Šta se desilo kod slobodnog udarca neka, ja to nisam video, kaže da Stefanović nije bio u koncentraciji, da je valjda gledao na drugu stranu, da se nešto brzo dogodilo. Pa mi ćemo da to analiziramo ko je tu pogrešio, imam utisak da Živi Zid nije odradio posao na kraju krajeva onako kako treba, imam utisak da je neko tu glavu sklonio, znači ne znam, sve kažem i daleko bilo od nas i brzo, ne znam gde, kod koga je prošlo, ali imam utisak da obično mi to treneri zahtevamo da to bude na prstima, znači da budeš viši što možeš viši, glava pa ako te udari lopta da udari u čelo, znači moraš da izdržiš to, najgore je znači da se skloni jer golman brani onaj ugao koji Zid ne brani. Imam utisak da je malo kod Zida više bilo nego kod golmana, mislim da je golman danas bio na visini zadatka. Yes. I odradio ono što je trebao da odbrani, odbranio je, kažem opet, mislim da je taj detalj odlučio utakmicu. Ne, ali od kad pomoćne sudije vode utakmicu, imam utisak da su oni u nekim situacijama donosili ili sugerirali odlučujuće odluke. Pa imam danas je to danas je to bilo očigledno, mislim da su i neke sporne situacije bile odlučene od mahača, tako da ne bi želeo da kažem sada da to pretvaramo u to, ali najiskrenije znači i protiv jednog protivnika koji ima dobru ekipu, koji gaji ambicije, ima odlične uslove za rad. Danas na njihovom terenu smo u najmanju ruku, to je moj utisak, bili za najmanje 20% bolji i organizovaniji protivnik, gde u prvom poluvremenu oni samo najmanje 10 puta su gađali gledalište u paničnim nekim odbranama. Ni u jednom trenutku nije zaprećeno. Ali s igračem manje i sa nekim, kažem, malo i pomoć prijatelja, nije moglo se više danas, mislim. Objektivni gledalci su rekli da je Radnički pokazao više, da je Radnički futbalski jači tim, ali eto, u futbalu, a pogotovo u srpskom futbolu, ne pobeđuju uvek bolji i kvalitetni. Danas smo i sa igračem manje napravili 2-3 100% šanse gde se njihov golman istakao stvarno kao sa nekim vrhunskim odbranama i tako. Kažem, kako smo mogli sa igračem manje dođemo u situaciju, došli smo i dok smo bili 11 na 11 u neke situacije iz kojih je trebalo postići golove, ali kažem, ni jednog trenutka pitanje utakmice da li ćemo izaći bez golova nije dovedeno u pitanje dok nismo ostali sa igračem manje.
a onda ovaj iz prekida, kažem, nije čak ni čak nije. Čak i psihološki pritisak se tu osetio isključenjem Cvetkovića. Dobro, idemo dalje. Dobro, ništa, da će biti bolje.